Ja se ovdje ponovo nalazim s vama sa Majom Marijanom u klubu Pure. Večera smo izašli malo na piće. I ovako popričali smo malo. Kako ste dobro došli? Bolje vas našli. Evo, meni je drago što se ponovo nalazimo u lekciji. Evo, mi se ponovo srećemo. Radimo neke velike projekte. Prošle vikend imali smo zaista sjajnu atmosferu u Vatrenu, da već napravim. U toku moje velike turneje u Americi. I naravno razgovor dolazka i naša sve ideje. April 2012. 19 časova, moram da naglasim da je ulaz ono što je najvažnije. Mislim, $20 za članove, 25 for the others. Tačno tako. Vi kako vam dobro ide engleski, svaka čast. I preprodaje. To je već sam učila od vas. Pa, znam da se ovdje već radite na neke nove materijale, novi album. Da, zato sam htjela da ćemo tebe radim na neke pesme. I imamo u planu neke iznenađenja nova. Možda sa nekim pojedincima iz Čikaga. Vidjet ćemo. Sada je trend raditi ove pesme sa četvrti, pa vidjet ćemo šta će biti. Znači, uskoro, znate i sama, nešto skockamo, znači ima da bude ludnica. Što je najvažnije. Aprila 14. Rumija. Ko je već bio u Rumi uz zadnji koncert sa Majom Marijanom i sa mnom, to je bilo ludilo. Kao što znate, znači svaki radno čast, gledali ste 3 sata, bez, više, 4 sata. Nemoj da mi smanjuješ, 4,5 sata sam pevao. 4,5 sata, jo, ja sam popio bi 2-3, izvinjavam se. Da, znači Maja Marijana i DJ Loco opet zajedno i koje dvoje kao spravi nas bolje svima. Znači, tako, vidimo se u Rumi, pozdrav.